Za voli sa Daniela, Daniela 1, 2, 3. Čekaj, zahvali se. Pa kažu, dragi naši, želimo vam srećan dan zaljubljenike. Želimo vam puno ljubavi i srećan dan. Evo slanika. Hvala. Ajde. Ima još, ne lepa, gdje će se oliti popoli? Jao! Jao, neki dobro. Šta je ovo još? Ljubavni i suetni! Mlađo, nisi ti popoli. Šta će popoli? Au, Miksi. Jao. Šta je Miksi? Popis na vrbađo! Jao, vidi ovo! Čekaj, pazi da se... Pogledaj ovo. Mi svi kao jedan. Kažu da smo fake, da nas nema nigde. Jedva čekamo kad im surova realnost stigne. Čovi, približi ovo je ovo. Vaših, to je vaša pobjeda. Ovo vidi slika. Šta ću volim život skup? A, malo sebe, jug. To je nadrug. Ovo je Česnika, ja mislim vaša. Vi što je dobro. Pogledaj ovdje, vi ćemo ovdje. Da, Česnika je vaša. Vešo, slađo, šta radite? Što? Pa neću sigurno po tebe. Ti mi nisi drago, ali Enja. Čepi Valentin D. Vi što je dobro. Ovo je ono što se... Jo, ljudi, vidite šta imate čestitki! A stavi to posluši. Stavi tu da vidim. O, šta sve ima, brad. Namo ti korana. Au, šta? Au, vidi ovo! Da vidi, palita! Bude srećan to ne vidi. Pogledaj. Ja rekao sinoć. Nema, vidite ovo! Ja vidi koliko čestitka imate. Da. Budi srećan. To ne bira ljudi. Anita! Pogledaj slike vaše. Jao, vidi slike. Jao, može. Au, uvijek koliko ih ima. To je lepo, vidi. Vidi ovo. Pogledi. Au, šta sve ima? Ja ne znam više šta imaš. Pa šta je ovo? Šta je ovo? Čekaj da vidim ovo. Daj nam album. Ajde, pogledaj. Evo su vam nove trenerice. Jel moguće ženske Rolex, Anita? Moguće Rolex? Ženske Rolex! Nemoj tako jako. Pogledi suknja, Anita. Evo ti spavačice. Vidi, spavačice ima. Stigna li vaša pobjeda? Znate li? Slađo, gdje je ovo levo gore? Šta je ovo, slađo? Urme! To je za mene. Ugo košulja! Slađa, slađa! Slađo! Molim! Ja vidim što sam dobila čarapina! Mića! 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 Evo ga i lepe džovi! Top! Hvala neviđen armio! Hvala neviđen armio! Ček da vidim! Lakić! Lakiću! Dobije si ti! I Marija Nalio! Lakiću! Da vidim! Evo! Gatiću, dođu vama! Hvala, neviđen armio! Hvala, vidi se kako je! Djedović! Djedoviću! Gdje je Djedović? Matora! Hvala za čarape! Gdje je Djedović? Vrhve! E, realno? A, malo bi to. Da! Djedović! Ja, Djedović! Ovi drugiraju. Izvoli. Kako sprda sa mnom? Djedović, 10 i 10 i 85. Ivane! Zašto Steža nije ni dobro čarapnici? 10 i 10. 10. Čarap je lica, boca!
Bože, Jones, ili ima za još nekog? Možda ima poveko. Marinković, čarape! Marinković, čarape! Da vidimo. Anđelo, mister Anđelo. Kakve stvari. Gledi bunda, Anita. Ne, gledam, ne, ovo je. Če me to da vidim? Moje, hran. Ono što ja volim. Zdravo. Evo ti galavi za kosu. Vidi moje slađe, oči čuvaš. Bože, kako je dobro. Anita, povde ima svega. Vidi ovu kutiju. Šta su sve poslali, šta je ovo? Oni nisu normalni, svaka čast ljudima. Kako su dobre slike, čitala sam, nisam gledala svađu. To je parka. Nisam videla nigde, evo sad ću ti pogledam budi ponovo. Budi srećan, to ne vjeru ljudi. Ček, ček, ovde, ovde, ovde. Još, više su lepe. Evo, ovde, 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 Ja, ljudi, pa da gledamo isto vreme. O, vidim, ja za kutiju znam. To sam ja poklon, tako sam ja poklonila bivšem dečku. Hvala, ljudi, za mikrofon. Ponekad je, ponekad je tamo malo potrebno da se kockice sklope, Anita i Anđelo. 29.12.2023. Hvala, neviđen armijo. Šta je ovo? Šta je ovo, brat? Evo i bebice na slici. Gde? U belom džepu. Gde vam je otišlo? Stani, čekaj, htjela sam da vidim nešto. Ja vidi ovo. Odmah, kad ćemo niti na bubić. Ima, ima, čekaj, stani, stani. E, ovo vam čestitke su. Gledaj, Božo, to malo putovanja i to negde. To ćemo posle bolje da gledamo. Je li ona iz Dubaja možda? Neviđena armija. Znaš što sam htjela spodala? Imam neviđenu godinu. E, vidiš te. Nikad vidio ni Anđele, nikad neviđeno. Neviđena armija. Evo je neviđena armija. Ovako. Šta im je danas, a? Šta su dobili sučeva? Pogledaj ovo! Suši! Evo ime se. A, čome, sajc. Imamo i rajz kejkove. Suši, imamo čestitku. Ima ko hoćeš ove čestitke, vidi. Srećan vam najromantičniji dan u godini. Da nastavite jedno drugo, da vas smejavate, bodrite, podržavate. Anita, Anđelo, te čini boljom osobom. Čomi? Anita, Anđelo te čini boljom osobom i na njega se uvek možeš osloniti. Poslušaj savete ako želiš. Da budeš tretirana kao kraljica, jer kraljica je dama. Ne damo mi vas napolju, kao što vi ne date jedno na drugo unutra. Pozdrav za legende, Miću Slađu, Malivu Krakića, Božu i Gačića. Najjača armija, neviđena armija. Hvala, ljudi, hvala. Ma, to se ne važi. Ali baš znači. Vidi kako ste počakali. Gde si ovo bar? Ovo misle, Anita. Ovo ti je Shimmers, Dubaj. Miksi, ovo ima koliko hoćeš. Šta? Čestitke. A to ćemo da čitam. Čestitke ćemo posle. Čekaj da ste imamo čestitke. Posle, posle. Čestitke. Ajde da nosim odebrane. Jel neko za Coca-Cola? Ljudi, nismo mi pogledali, čekajte. Čekaj da vide sve. Ovo ću posle da gledamo. Da vidimo. Da, jagode. Ja, ošteta. Ajde, nosimo sve podobno. Čekajte, nismo pogledali. Stoji sve ovde, Miljana. Neka sve, sedi ovamo. Sedi ovde, a mi ćemo ovamo i nek ostane sve. Neka, nek se ima. Nek bude svega. Ma može. Što ćeš odabrane, što veze, nek ostane sve. Ja bih sad obukla ovu majicu. Od neviđene podrške. Drži, ljubavi. Stanite, ljudi, hoćemo mi da pogledamo, pa posle gledajte. Đedoviću, kakve su tvoje čarapke? 10 od 10. Vidi ovo, molim te. Vidi ovo. Sa, čuva. Vidi moje Đedoviće. Niko je normalno. Od neviđene podrške. Ja to nisam ni gledala, ne mogu. Markić, od neviđene, jel si video? Čekaj, ali neviđena podrška. Da, to sam se ja spodala, imam neviđenu podršku, niko ih video nije. Otvori mi jednu Coca-Colicu, hoću. Ne znam da smijem. Naravno da smiješ da mi daš. Bože, kako ste lepše na slike. Ne, ja ne volim svoje slike. Markoš, otvori mi i daj mi jednu Coca-Colu, molim te. Uzmi! Pa ne mogu da otvorim. Rokni, pocepaj taj najdraž, da ga gledaš. A ja čekam da se klone, pa da se gledam lepo. Pozdrav za najdraže pored vas, a to je... Pozdrav za najdraže pored vas, a to je Lepi Mića. A pa, nismo ni mi pročitali čestitke. Slađu, mali bo. Čekaj, nismo čitali mi, čitat ćemo posle. Samo jednu što je koštala. Anita, patike, jesi videla? Videla sam, ali ne mogu pogledam ništa jer vi pričate na 10 strana. Pozdrav za najdraže pored vas, a to je Lepi Mića. Tata Mata, tata Mata, slađu, mali bo. Ja nisam učela. Hvala ljudi na pozdravu. Čekaj, volim i vas. Da vidim, Gačiću. Ajmo, ovdje.
Ne volim. Eto, ima, samo stanite, stanite. A, ne, ovo je, bre, nije ona kačka, nego smo ovo mi držali. Hvala. A možemo sad mi... Na, to Nana, da pogledamo sve. Što ne poslije? Evo, cvik. A? Ma ja, pa ja. To sam ja. Kaže djedić, što lepo slikam, kaže gledam cvik. Ja rekao, pa to sam ja. Evo tebe u Kolumbiji. Evo ga. Evo ga Kolumbija. Ovo nije, ovo je na Meljaku. Ovo je Beč, ovo je Kolumbija. Ovo je u muzeju nam je ovo. Ja to nisam ni pogledao. Ko ti ova? Ne, nije ovo. Nemojte da ovaj, nismo ni mi pročitali. Ubač. Čitaćemo. Šta je ovo? Ovo je ovo ti negde? Ne znam gde je to. To je na Pinku brslika. A da, ubačeno ovo. Ja rekao, pa ti ova. Ja gledam. Ne, znam da sam ja nosim za sam. Od ljudi. Fin dan, Janjuš, a? Janja, kad fin dan, kraj. Bos, u Beču sam stigla. Ali kad slika? Od aprila prošle godine. Bože, šta ti se desilo? Šta ti se desilo? Ovo je mene ovde, Bože me sad. Anđela, nite imati stream. Svašta, ali nismo mogli da pogledamo. Čekam da se ljudi sklone da bi mi pogledali.